Ovdje danas nisam mogao da pronaćem, evo pogledajte koliko je tu šodera. Sada je već drugačije suvo. Dobro večer. Dobro večer. Sad se može. Zdravo. Može se sad da se presta. Sad će da bude. Kad je počelo da se... Ajde, ne znam, vas, ja sam malo prije od posla. Vide. Ne, moj ime da stiže. Pa što, nek? A, sad sam šta poslu. Kažu vaši? Kad je počelo da nivo pada? Ne znam. Ali sad je bolje. Bolje je. Mnogo bolje. Hvala. Prijatno. Evo, tu idem ovdje. I ovdje, ali to nije ništa više. To je sad mnogo manje nego što je bilo. Dakle, kavak mirnije. Ovdje je suvo. Gdje ja idem. Evo dvorište ima. Dobro večer, ste se odbranili? Opet, dobro večer. Kad si smirila voda? Ja snimam, Paunović. Kad se počela smiruje voda? Alo? Kad je počela se smiruje voda? Kad zapišeš na gore. Molim? Gore. Dobro. A vi iz podruma izvlačite? Ajde, ajde, ajde. Eje, dobro. Ljuti ljudi, neću ja priču. Nije im da pričam. Evo, tu je voda. Naviše je voda. Ovdje u dvorištu ima vode. Ovako je bilo i danas. To je ulica Kavak, tamo prema onom nadvožnjaku.